još nakon svega što je proživio od Maje, neko bi rekao Maja toliko sitna, mala, ali u njoj je hiljadu đavola, kažu neki viri, i jednostavno jaka temperamentna žena, ne da na sebe, i jednostavno Maja je prava lavica, što bi se reklo u narodu. Uroš je izgovorio stravične uvrede na račun njenog oca, Maja to nikako nije htjela da prečuti, pa je uzela šolju i udarila ga u glavu sa njom. Kako kurir piše, Uroš je odlučio da pravdu potraži preko nadležnih organa, pa je kaskader preuzeo drastične mjere i prijavio je Maju Marinković. Poznato je da ovako ponašanje ne toleriše veliki šef, te je Maja Marinković kažnjena i naravno udarena je po džepu. Maja kaže da je možda pretjerala u ovome, ali da je neko morao stati u kraj Urošu. Jednostavno, mnogo toga Uroš izaziva i provocira i pokušava da manipuliše i kalkuliše sa saučesnicima. Ovo je sve psihološka igra jednostavno i to što Uroš radi jeste ružno i gadno, ali na to ima totalno pravo s obzirom da ovo je psihološka igra i narod može da vas provocira, da sa vama manipuliše igra igrice. Sad koliko ste vi jaki, to sve da naravno izdržite i istrpite. Jelena Golubović toliko dobila jadnica proteina i šejkova po sebi, ostala je jaka i nije uzrečala, a Maja sa njom nema šale, naravno, sa njom nema igre. I ukoliko neko udari na njenu porodicu, ona udari dvostruko, trostruko, jače. Pitajte samo Uroša kako je prošao.